Naš je zadatak da odredimo službu, odnosno funkciju reči u rečenicama. Reči kada dođu u rečenicu dobijaju službu subjekta, predikata, objekta, atributa, priloških odredbi. Zadatak ćemo uraditi tako što ćemo rečenicu pročitati, pronaći predikat pitajući ga šta radi, a potom potražiti subjekat i ostale rečenične članove. Prva rečenica glasi: veliki, mirisni i raznobojni grmovi oleandara mame poglede. Pitam šta rade, odgovor je mame. Dobili smo predikat. Njega ću pitati ko mami, odgovor je veliki, mirisni i raznobojni grmovi oleandara. Pošto je ovo skup reči, tražim glavnu reč. Pitam predikat ko mame, odgovor je grmovi. Ova reč je subjekat. Šta rade ostale reči? Reč veliki kaže kakvi su grmovi. Ima službu atributa. Mirisni grmovi, reč mirisni ima službu atributa. Raznobojni grmovi, reč raznobojni ima službu atributa. Veliki, mirisni i raznobojni kazuju kakvi su grmovi. Reč oleander kazuje čiji su grmovi i isto ima službu atributa. Ostala je još jedna reč poglede. Pitam predikat. Šta mame, odgovor je mame poglede. Ova reč u rečenici ima službu ili funkciju objekta. U narednoj rečenici krišom smo ga posmatrali. Pitam šta smo radili. Odgovor je smo posmatrali. Pitam ko je posmatrao. U ovoj rečenici subjekat nije napisan, čitamo ga iz pomoćnog glagola. Mi smo ga posmatrali. Znači smo posmatrali je predikat iz kojeg mogu da utvrdim koja reč bi bila subjekat. Postavljam pitanje predikatu za reč krišom. Kako smo ga posmatrali? Odgovor je krišom. Imamo prilošku odredbu za način. Kazuje na koji način smo ga posmatrali. Potom pitam predikat koga smo posmatrali. Posmatrali smo ga. U rečenici imamo objekat. On trpi radnju. U narednoj rečenici moja ruka izazvala je pljusak praskavih varnica. Pitam šta je radila. Odgovor je izazvala je. Utvrdili smo predikat. Pitam ovaj predikat. Ko je izazvala? Odgovor je moja ruka. Utvrdili smo subjekat. Ovaj subjekat ima dve reči. Tražim glavnu reč. Izazvala je ruka. U pitanju je subjekat. Moja kaže čija je ruka i ima službu atributa. Ponovo ću pitati predikat. Šta je izazvala? Odgovor je pljusak praskavih varnica. Ovdje imamo skup reči. Tražim koja reč je glavna. Izazvala je pljusak. Ovo je objekat koji trpi radnju. Čiji je pljusak? Pljusak praskavih varnica. Ove dve reči imaju službu atributa jer bliže određuju reč pljusak. U narednom primjeru, nad njom bezbrojne laste prevrću se i okreću. Pitam šta rade, odgovor je prevrću se. Dobila sam predikat. Ponovo pitam šta još rade, odgovor je okreću. Ova rečenica ima dva predikata. Prvo ćemo postaviti pitanje prvom predikatu. Ko se prevrće, odgovor je bezbrojne laste. Imamo skup reči, tražim glavnu reč. Ko se prevrće, prevrću se laste. To je subjekat. Reč bezbrojne kazuje kakve su laste i ima službu atributa. Predikatu postavljam pitanje. Gde se prevrću, odgovor je nad njom. Imamo prilošku odredbu za mesto. Ovdje imamo dve reči. Međutim, reč nad ne objašnjava reč njom, to je predlog i predlozi u rečenici nemaju službu ili funkciju.
Imamo još jedan predikat, okreću. Međutim, ovaj predikat nema napisanu ni jednu reč koja ga bliže određuje. Iz njega mogu da pročitam one se okreću, ali nemam ni gde ni kad. I da zaključimo, kada određujemo službu ili funkciju rečima u rečenici, prvo ćemo pronaći predikat, potom subjekat, a onda ostale rečenične članove.